Nije gore ide i se sve. A on mi sve biti, da ne ide vodi gore, da se tako ne bude tamo šta. Znam, Bravo usudeo ovdje. Kako ne usudeo? Bravo usudeo ovdje. Bravo usudeo. A vidiš da ti mašam, bre. A da, da mašam. Dajte ti neko lepo za prvo biti. Dobro, ne treba Na 7 Berbere da ripivi sebe. Zaran je se odmerat. Dalje Pixio. Da se odmerat. Bravo. Kako je golman? Golman da se baci. Gdje si mislio golmana? Pa dobro je branio u zadnje vreme. Ovo sad napravimo dali. Golmanom goje. On su... Vidiš kako stoje oni. Nikad ovako gol ne može. Kakav im je raspored, taj goli čekaju da ga pogodi loptu. Može go daju 3 dana da dođe. Vira to još. Zdravo njeti, hoćeš se. Da, sad, ali gledaj, mora brže da ulazi. Pa nema, gledaj, sad ne otvara mu se, on se krije iza njega, evo. Zadnji! Nema, ništa. Zadnji! A, evo, zajba se. To je odmah morao da se prije. Nije imao isto. Rekao sam ti, to je naša trojka, nema pojma. Ovaj dečko treba da ga radi, da ga veže u žur. Evo, pojma. Ne znam, ništa ne znam. Odvojte loptu me! Opasno sad, evo ti, gledaj. On ne može da kako mu je kao Kubor kad igrao. Sad je ne može stignu, sad ti udaraju. Dobi ga to. Šutiraj me! Šutiraj, dakle, s ovim. Ba bi lopta bila nezgodna, samo da go nije izblokirao. Njega najviše bilo za koji... Mnogo treba drži loptu, ili ga bilo. Već je igrao dole za Ja, evo, gledaj kako mu loptu dali. Kako mu daje loptu? Da ga otvori malo više, on mu daje pored njega. Bila bi dobra akcija da je na vreme.
A ovaj pođeno ovamo. Nemoj glava da driblaš da će tu bio bez čovjek. Ćemo bio vidiš da umeju da napravi krizenki. Ovaj se zaleti 10 metra i leti i svega i ubije. Ovaj sad da napravi krizenki još tako se bude. Utakmicu sam pričao. Bili smo još je bio Ovaj teren. Na sredinu i mala stena. Stena za na ovu stranu, pola na ovamo nema trava, zele. Bila padala kiša u 16. Čini ko juriš. Bilo kišno u doma pa se peklo. Znači već onda kad su imali. Ja kažem na ekipu. I na jednu i na drugu. Nema veze. U 16. Ko padne? Sviramo penal. A vidiš udari preko noge. A ovo ide lože na ruke, nema padanje. Kako li ga odbrani, ja nije mi jasno. Kod ove, znaš koliko, u svemu čošku Tamo ne liči da. a ovo se spao na intervenciju. Na ovu intervenciju. Opet korner. Kad su zreli za četvrti. Samo vi da se pomere. Nisu se pomerali. Nisu se pomerali. Dobro je kad su izgledali mrtve kombinacije. Ma ne bi otišli do ovog šilka mi za ovo. To sad iz drugi plan. Im ne smeti, samo da uloži. Da se ne guraju ovdje. Samo da ih povuču i drugi plan. Ad je lepo vreme. Tamo gdje ide Ivan. Ajde ti sviri. Ajde. Ime fora se zadali. Sad lako, mnogo sigurno da igraju. nema razlikova bolje. Šteta, što nije. Ajde idemo. Ako stupni do mene, Koji su bolje akcije? Dolazi do pola. Dođite vi, pa on dolazi ovdje. Brže igraju bolje. svaki dan. Ali ako imaš šans da igraš, Ima daću. ja, kume, mora da te nasiliraš svaki onda se hvali da te pobedio. Pobedio sam da mu padne. Dođi mi da uzime na vodku, što drži mi za vrata da ga bijeti. Jel tako bilo? Je to dovoljno, da more, A on pobedio sve vreme. da. Ja, Prosto veo. I vraćamo se nisu. Sebe. Idemo. Upala svoje.
Znaš da celo ime tebe ne znaš? Znaš ko je doktor? Ne znam, nisam. Nimam kog drugdje, pa on mi njega ne čuo. Pa on je za maltretiranje ništa prema onome šta sam pisao. Da. To i mene bude. Budi se ja, a brzo sam prošao i na prezidu da mi se javim, moram reći. Gdje je prošao kod njegove? Ajde, Dobro ide došli. Brzo on ili nekako brzo postigaće namjerno da se ne vidi da ide kao a namjerno Ajde, vole!